Dak izazvala je sjajne reakcije na sceni u prvom krugu. Dada Menšeljić, koji ima 21 godinu, dolazi nam iz Srebrnika. Prva pesma je Telo, Aleksandre Prijović. Nažalost, Dada ovde nema pratnju, ali ćemo zajedno pogledati kako i šta peva. Nije tvoje ono što je tvoje bilo nikada. Nisam ti bila dovoljno loša da bi ti dobra bila. Sto puta s tobom kakao prošla, kidala se živa. Nisam ti bila dovoljno grešna u ove kasne sate. Ni lagala, ni varala, a samo te se pate. Ni lagala, ni varala. Se Dadin točak, to jest kamen, se stalno vraća na prvi krug. Ali izaziva dobre reakcije, onako ima neku dobru energiju, vidim da i Marija, i Jelena, i Viki, i kao i Jana, odlično reaguju, malo su Bosanac i Đorđe trenutno zamišljeni. Nisam ti bila dovoljno loša da bi ti dobra bila. Ritmički odlično. Sada Afrika. Da vidimo malo drugačiji ritam. Pomaže i Snežana i Marija. Slađa Allegro. Afrika. Druga pesma. Da li može ova devojka iz Srebrenika da konačno doleti do drugog kruga? Vesela, nasmešana. Ima li tu potencijala za Zvezdu Kranta? Dobru energiju.